Drhtava pesma, Miroslav Mika Antić. Osjećam nešto u meni raste. Pomalo bolno, pomalo bijelo. Kao da nekakve zbunjene laste lete kroz moju glavu i tijelo. Vrte se, prestižu, nešto traže. Od njih se na usni dah užari. Ja ne znam šta ću, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Osjećam nešto u meni prska, kao kad pupoljak zenice širi. Zašu mi nekakva zlatna trska i neće pod čelom da se smiri. Tu oblogu uopšte ne pomaže. Duša se kikoće i krvari. Nešto me muči, a mama kaže, još si ti balava za takve stvari. Onda me zakiti prezrelo ljeto, dva grozda kao dve tople tačke. Sve mi u rebrima razapeto, sve obrnuto na glavačke, a sve ipak luđe i draže. Srce bi prostranstva da ozari. Ja plačem od sreće, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Prirodo, čuj me, laganja nema. Ti bujaj, ja ću od tebe više. I neka široko u nama dvijema ogroman ružičast svjetar diše. I ludoj prirodo zri naopako. Samo mi nemir ne pokvari. Volim te što si zaista tako ko ja, balava za divne stvari. Kad bi meni dali jedan dan, ja ga ne bih potrošio sam. Pola dana ja bih dao nekom ko je dobar, a slučajno sam. Igrali bi, pričali bi nešto, trčali bi, skakali bi vešto, ja i dobar, a slučajno sam. Kad bi meni dali kišobran, ja ga ne bih potrošio sam. Pola mesta ja bih dao nekom, ko je dobar, a slučajno sam. Kišilo bi dok mi koračamo, pola tamo, a pola ovamo. Stavili bi dan pod kišobran, ja i dobar, a slučajno sam. Kad bi meni dali jedan dan, ja ga ne bih potrošio sam.